Nekoliko puta smo u ovim emisijama pominjali pravila akcentovanja i navodili smo primere tipičnih ogrešenja o prozodijsku izgovornu normu. U osnovi tih grešaka stoje razni razlozi. Od uticaja stranih jezika preko upotrebe nestandardnih dijalekatskih oblika do spontanih evolutivnih unutar jezičkih procesa koji se dešavaju sami od sebe i s vremenom se ustaljuju, pa ponekad i prestaju da budu greške. Jedna od tih pojava kada govorimo o akcentima jeste i njihovo pomeranje ka početku reči. Recimo, nekada se izgovaralo Apatin i Segedin, a danas isključivo Apatin i Segedin. Onaj grad u Rumuniji u kome ima dosta Srba danas se mahom izgovara kao Temišvar, ali se ipak katkad čuje i stariji akcenat Temišvar. No, da ne bismo govorili samo o gradovima, posebnu pažnju posvetit ćemo akcentovanju grupe prisvojnih prideva izvedenih od naziva pojedinih naučnih oblasti. Kod tih prideva naglasak redovno beži na početak reči, iako mu tamo nije mesto. Recimo, posesivni pridev od imenice medicina glasi medicinski, a ne medicinski, kako se neretko čuje. Možda će neko reći da ja mnogo filozofiram, ali šta ću kad sam završio filozofski, a ne filozofski fakultet? Na tom fakultetu može se izučavati i pedagogija. A onaj ko baš voli tu disciplinu može i ceo život posvetiti pedagoškom, a ne pedagoškom radu. Pre nego što izađemo iz ovih akademskih, a ne akademskih voda, naglasit ćemo da je u jednom slučaju norma priznala dvojstvo. I to je još jedan dokaz da ustaljena greška može s vremenom postati pravilo. To vam je kao ona 100 puta ponovljena laž koja postaje istina. Radi se o pridevu ekonomski, koji po najnovijem rečniku srpskog jezika iz 2007. U izdanju Matice Srpske može imati i akcenat ekonomski. Ima slučajeva kada sama praksa u nekoj lokalnoj sredini nametne promenu standardnog akcenta. Ono što se odnosi na higijenu je higijenski, ali Institut za javno zdravlje Vojvodine ima nezvaničan, široko prihvaćen naziv. Higijenski zavod, sa akcentom na prvom slogu. I na kraju da vam kažem nešto važno. Pošto ona daleka zemlja nije Amerika, nego Amerika, ni odgovarajući pridev se ne izgovara američki, nego američki. Verujte da je tako.